O ovoj temi razgovaram sa Vladimirom Vuletićem, sociologom. Dobar dan i hvala što govorite za Euronews. Dobar dan. Po vama, šta je izvesnije, odnosno šta je bliže? Gašenje protesta, gubljenje energije ili neko ponovno omasovnjivanje u septembru? Pa vidit ćemo. Kada posmatram ove proteste, rekao bih da se one uklapaju u šablon o kome inače ove novije teorije društvenih protesta govore. A šta je šablon zapravo podrazumeva? Pre svega činjenicu i ideju da ovakvi protesti su pre svega politički protesti. Oni naravno zavise pre svega i njihova masovnost od toga koliki su izgledi na uspeh. Oni koji dolaze na te proteste, oni su po definiciji protiv vlasti, njih nema ni manje ni više nego što ih je bilo. Dakle, sama činjenica da na ulici imate više ili manje ljudi, ništa ne govori o tome da li se menja raspoloženje građana prema vlasti, odnosno onog dela građana opozicionalno nastrojenih, ali činjenica dakle, da li na ulici imate više ili manje ljudi zavisi s jedne strane od toga koliko ti ljudi koji izlaze na proteste, koji jesu inače protiv vlasti, smatraju da to što oni izlaze ima nekakvog efekta. Za sad se pokazalo zapravo da to nekog posebnog efekta nema i mislim da je to osnovni razlog zbog čega je manje ljudi na ulici. I opet treba reći, taj smanjeni broj nije nešto što je posledica samogodišnjih odmora. S druge strane, treba i to istaći da i oni koji su u vlasti takođe su, nema sumnje, upoznati sa onim što se o protestima govori i piše, ne samo ovi nego uopšte, i nisu dali priliku. Znate, vrlo često se protesti o masove, ukoliko imate represiju vlasti, ukoliko imate neke nespretne reakcije. Za sad se pokazalo tokom ovih već, ne znam ja koliko, tri meseca, da zapravo vlast nije dolivala ulje na vatru, čak i kada su bile one situacije koje su nesumnjivo bile usmerene na provokaciju i korišćenje recimo sile kao što je blokada autoputeva i tako dalje. Dakle, u tom smislu vidjet ćemo, moguće ukoliko bi došlo do neke reakcije vlasti koja bi bila nezgrapna ili tako dalje, da bi to možda moglo da dovede ponovo veći broj ljudi na ulicu. Međutim, ukoliko se sve nastavi na ovaj način, čini mi se da ćemo imati tu situaciju da će vremenom biti sve manje i manje ljudi na ulici i ostaće oni eto koji su najostrašćeniji ili koji imaju najviše na kraju krajeva interese da budu tu. Ali upravo sada imamo situaciju u Bačkoj Palanci, što su organizatori protesta u subotu istakli da će biti tema najnovijeg okupljanja. Zahtevi se za ova tri meseca nisu menjali, međutim, gdje su te teme iz nedelje u nedelju? Koliko su zahtevi i njihovo ispunjavanje ili neispunjavanje bitan motiv za okupljanje građana? Prvo to je ono što sam rekao, dakle, ukoliko vi imate zahtevi, ali moram priznati, ja sada ne bih zaista ulazi u to, jer to je stvar organizatora, njihove sposobnosti da mobilišu ljude. Moram priznati da mene zahtevi koji su postavljeni i ispostavljeni ne motivišu da razmišljam recimo o tome da se priključim tim protestima, ali kako bih rekao, to je već sada stvar organizacije. Čini mi se da postoji jedan možda i ozbiljniji problem, a to je što čak i kada bi svi ti zahtevi bili recimo ispunjeni, vi ne vidite šta se zapravo suštinski, koji je to veći i važniji cilj koji bi opozicija time mogla da ostvari. Dakle, imali biste neku situaciju gdje bi opozicija, nema sumnje, imala više prilike da bude u medijima, ali ništa osim toga. Ranije, kada ste imali one velike proteste 5. oktobra i tako dalje, vi ste imali jednu poziv na jednu potpuno drugačiju politiku, imali ste jedan veliki cilj. Kada ste imali proteste 96. i 97. tada ste imali nesumnjivu i očiglednu nepravdu vezanu za krađu izbora. Ništa od toga sada ne postoji, sada jednostavno postoji samo činjenica da deo opozicije pokušava da na izvestan način, a to je takođe nešto što teorija
da kažem, predviđa da ojača svoj identitet. Iako su protesti do sada imali nekakvog efekta, mislim da su imali u tom smislu da vi sada možete da kažete da u Srbiji postoji jedan deo opozicije koji ima nekakav svoj identitet i koja bi mogla da se pojavi na izborima koji su ostali najavljeni. Tako da su u tom smislu, rekao bi, čak i ako ne biste imali ovo, ukoliko i ne biste imali ovo ispunjavanje zahteva, opozicija bi, mislim, mogla da bude zadovoljna samom činjenicom da je na neki način se vratila na političku scenu. Hvala vam, gospodine Vuletiću, na vremenu koje ste odvojili za naše gledalce.